get low when the whistle go. I pozdrav, ja sam Panda Games i dobrodošli u treću epizodu tutoriala, da. Ljudi, u današnjoj epizodi ću vam pokazati kako da ubacite teksturu u Minecraft. Da. Dobro. Prvo što će da treba da uđete u Minecraft. Dobro. Opcije. I onda ovdje na dnu će vam piše za te resurse, ovdje pritisnite. Pošto meni na srpski piše paketi resursa, ja pritisnem na to. Ovako. Onda pritisnite ovo ovdje. I to će sad da vam otvori ovdje. Sad smanjite ovo. Uđete u Google. Uđete u ovaj sajt koji će bude dole u opisu. Taj sajt najviše koristim i za modove, i za mape, za teksture, za sve. Da vidimo. Ovdje pritisnite na Research Pack, onda verziju koju koristite. I pogrešno sam rekao, Resource Pack piše. Ili kako sam već rekao, ne znam. Dobro, što baš tražim sad za 1.7.10, to je zato što ljudi pravim neki dvorac, to ću vam pokažem na kraj, pravim dvorac i na na Creative mod. I treba mi neka lepa tekstura za to. Ovo lepo izgleda. Dobro, ako malo Minecraft. Kare Realistic Bump Mapping Resource Pack. Dobro. Mnogo dobro izgleda. Dobro ljudi, ovo ću da ubacim, ne znam da li će sad Minecraft da mi radi sa ovom teksturom baš najbolje. Ali znam da je tekstura veoma dobra. Dobro, kad izaberete teksturu, idete dole i pritisnete, znači na ono što sam ja pritisnuo. Znači na ovo pritisnete. Ili šta vam piše već za verziju koju pritisnete, bilo šta ovako. Samo da bude za tu verziju koju koristite. Da vidimo. Evo, ovo je besplatna light verzija, ima full verzija koju ja nažalost ne mogu da instaliram, a i ne bi teo, mogu da zamislim. Dobro, tako, tu pritisnite sve što treba i samo instalirate tu teksturu. I ljudi, kad vam pokažem taj dvorac, ja već imam ideju kako sve će da izgleda bukvalno, pošto sam već pravio taj dvorac na mom laptopu dok nisam dobio kompjuter. I nažalost, moj glupi brat je izbrisao Minecraft i sa time izbrisao i moj svet. I sad moram se ispočetka pravim. I ako mislite da sam lud što ću ponovo da pravim, nisam, imam živce. Ne mrazi me, pa ću napraviti. Evo me ljudi nazad i izvinite zbog prekida, imao sam napad na sobu kao i obično. Morat ćete da se naviknete. U svakom klipu mora po jednom neko da upadne i tako. I evo, instalirao sam. Sad
malo sam gledao ovdje neke teksture, a me mrzi više da gledam. Znači, uđite u tu fasciklu koju vam otvori kad uđete u Minecraft. Znači, tu pritisnete, uđe vam ovdje i sad tu teksturu koju ste ubacite u fasciklu. I to je to. Sad uđite ovdje. Sad sam ja napravio veliku grešku, nema veze. Zato aj mi da pogledamo još nešto. Ovo mi se sviđa, da vidimo. Dobro. Dosadno. Fallout, ima neka Fallout tekstura. Ja mislim da je odbakovao. I sad ovdje, evo, tu je taj resurs koji smo ubacili. Sad, samo ovako prebacimo. I gotovo, sad čekamo to da napunim. A za to vreme ću ja ovako da tražim još neke teksture, da vam pokažem kako sve to izgleda. Evo, ovo je lepo. I ako hoćete ljudi da napravim neki tutorial kako da napravite mod, pošto ja pravim svoj mod, malo sam stao s tim, ali nema veze, nastavit ću. Pravim mod kako da napravite teksturu i tako neke gluposti. Wolfhound. Dobro, da vidimo šta je to. A još malo da se čekamo, možda. Ovdje piše da je za 1.9 verziju sad. Ne sviđa mi se uopšte. Ajde više. Tako to kad ubacujete teksturu. Bukvalno i ljudi sam ovdje bio na ovu stranu, ja mislim. Idemo sljedeću stranu. Jel šta, gotovo. Sad ako neće, znači da moram neku drugu teksturu, pošto ova tekstura izgleda. Da uđemo u taj dvorac. Samo da mi ne crashuje. Znači igramo na taj dvorac, da vam pokažem šta sam počeo da pravim, a to treba još da se pravi. I evo me ljudi nazad i sad nisam mogu da uđem u Minecraft, pošto mnogo buguje nešto. I pokazao sam vam kako da ubacite teksturu, sad ne morate baš istu koju ja teksturu ako dajete ja kompjuter. Ako imate instalirajte, a ja pošto nemam baš nešto ogroman kompjuter, nije teo da radi. Ima tu mnogo tih tekstura, nadam se da sam vam pomogao, ako jesam, ostavite like, share i subscribe i pišite za još neke tutoriale i to je bilo to. Ćao!